Veći gospodine, daćete nam vašu vozačku i potvrdu o registraciji. Hvala vam. Gdje mi recite, jeste konzumirali alkohol? Jesam. Da. Koliko ste konzumirali alkohola, koja količina? 4 pive popio. Došao mi brat zvana, znači sasvim stvarno. Ja razumijem vašu radost, ali se ne može konzumirati alkohol i upravljati vozilom. Gdje mi recite, kod se bilo u vozilu, imate li šta nedozvoljeno? Ne, može pregledati Ne. sve. Aj polako izađite iz vozila i otvorite nam gepek. Osigurajte poklopac i pokažite mi vašu opremu. Evo imam džep. Sajla za vuču u redu, ključ, dizalca vidim. Prva pomoć prsluk. Odmah. Vidim, znači prvu pomoć prsluk u redu. Dovedite vozilo u tehničku ispravnost. Ovo ovako nije u redu. Zatvorite i pođite sa mnom do vozila. Vi ste vozač koji ste položili 96. Imate pravo, znači do 0,3 imate alkohola u organizmu. Pođite za nas. Izvonite ampulu, otvorite svojim rukama. Široki dio ćete staviti na alkotest. U redu. Skinite masku, 10 sekundi ravnomjerno duvajte. Kad vam kažem dosta, vi prekinite. Može. Udahnite. Dobre. Utvrđeno je da imate 1,34 alkohola u organizmu. Za ovu količinu slijedi vas prekršajni nalog u visini 100 maraka. Bićete isključeni iz saobraćaja i dobit ćete 1 mjesec zabrane upravljanja. Jeste primili kaznanje? Sačekajte tu, bit će isprintano, kolega.